Oko 60% roditelja koristi sedište za prevoz dece, ali 90% njih koristi bebi sedište nepravilno, govore statistike. Autosedišta za decu do 12 godina sa detaljnim uputstvom, poklon opštine Stara Pazova i Lokalnog saveta za bezbednost saobraćaja, tokom ove nedelje dobili su najmlađi prvorođeni putnici u 2020. Veoma smo zadovoljni i zahvalni na ovoj pomoći. Ovo je prelep gest od naše opštine. Mislim da je naša opština jedina opština koja je podvrgla se ovakvom potezu i koja je na ovaj način pomogla nama roditeljima sa prvim bebama, veoma nam znači. Besplatna sedišta za prevoz dece od 9 do 36 kg juče su dobili i mališani u Novim i Starim Banovcima, a danas je akcija završena podelom u Staroj Pazovi. Dobra ideja i da sva novorođena deca u 2020. godini dobiju sedišta za automobil, pre svega zbog bezbednosti, ali i da nekako i roditeljima pomognemo oko tog samog budžeta i tako, i to sedišta koja posle dugo traju, negde do 10 godina, 12, mogu deca se u tome voze, i zaista sledeće godine ćemo i povećati taj broj, jer proširit ćemo malo na drugo dete i tako, da bi što bezbednije, se kažem, naše deca vozila, i zaista sam ponosan na ovu akciju i čini me veoma srećnim i zadovoljnim. Agencija za bezbednost saobraćaja Republike Srbije u cilju smanjenja stradanja dece u saobraćaju i podizanja svesti roditelja o značaju korišćenja dečjih autosedišta sprovodi brojne preventivne aktivnosti i ostvaruje dobru saradnju sa lokalnim savetom. Agencija će kroz narednom periodu zajednički sa opštinom raditi na razvoju tih programa, odnosno razvoju tih projekata kako bi doprineli da što bolje uspostavimo sistem bezbednosti saobraćaja na nivou lokalne samouprave, a zatim i mi uspostavimo sistem bezbednosti saobraćaja na nivou Republike Srbije. Akcija podele autosedišta za bezbednu vožnju najmlađih sugrađana biće nastavljena i u 2021. godini. Prolećni i letnji meseci su prema statistikama najkritičniji u saobraćaju, te je neophodno da sada posebno obratimo pažnju na bezbednost dece.